me ljuti, na vlasti bi uvijek bili žuti. Kad bi bilo Srba ko Kineza, ceo svijet bi uhvatila jeza, u Srbiji dimenzija Kine, mnogo Srba ima ko da gine. A Srbija, makoliko mala, ima više od Kine budala. Kolika bi tek bila količina kad bi bila Srbija ko Kina. Ima nešto što me mnogo brine, sjebali bi Srbi 2-3 Kine. Sada je jedna pesma prosječnog TV gledalca. Da shvatim Dnevnik nisam ni blizu, morat ću sutra da gledam reprizu. Imam malo mozga, 1-2-3 grama, ceo život živim uz pomoć reklama. Možda me neki smatraju glupim, sve za reklama odem pa kupim. Dnevnik me smara vestima lošim, ma neću na to struju da trošim. Daću vam savjet, taj savjet glasi, kad počne Dnevnik TV se gasi. Meni je stalo do ličnog zdravlja, neću da slušam šta spiker javlja. Javlja grozote i teške drame, zapušim uši i čekam reklame. I turske serije, redovno pratim, zato što isto mogu da shvatim. Španski mi više mnogo ne znače, jer se o njima previše plače. A kada mesec sine na nebu, ja gledam one koji se jebu. Cijelu noć gledam stanicu stranu, kako se jebu na ekranu. Ja zbog njih dugo gledam u TV, izgleda da se zaista ševe. Mogu da izjavim, to nije sporno, gledam reklame, turke i porno. Kad među svinje baci u spicare, svinja proguta pa posle izere. Bolje je picare ženama dati, neće ih gutati, a manje će znati. I kad su već ko žena, kad francuska policija ne može da reši neki komplikovan slučaj, onda se pribegne pravilu cherchez la femme, jer iza svake komplikovane situacije stoji žena. To znači pronađi ženu. Kada ti kola nisam dokrenu i pojma nemaš šta ti se zbiva, Francuzi kažu pronađi ženu, jer iza svega žena se skriva. To se na francuskom, koliko ja znam, pravilno kaže cherchez la femme. Supruzi se svađaju žestoko, Japanka je stupila na scenu, za raspad grupe kriva je Joko, jer je John Lennon pronašao ženu. Napusti grupu, nije ga sram i ode s njom cherchez la femme. Kleopatra je uspela da kara dva vrlo moćna rimska vladara. Svejedno da li je mlad ili mator, važno je da je imperator. Ne treba ženi mozga ni gram da vlada svetom cherchez la femme. A sve je počelo od jabuke Evine, do tad su sve žene bile nevine. Za njen greh Adam je platio cenu, jer je on prvi pronašao ženu. Ne možeš bez njih, ne možeš sam, napred u propast cherchez la femme. Sad ja ne znam koliko smem. Ja smem. Ma dobro. Pa ko se stidi? Dobro. Neka tu se vidi. Ima jedna pesma, Zdravko Čović je snimao CD i letovao je na Braču, a preko puta smo letovali Korle, Kova s porodicom, pa onda Burda, Bubnja s porodicom, pa Kemal Monteno s porodicom. I šta da mu spremimo za rođendanski poklon, ajde napravimo radni snimak jedne pesme. Ide ovako, i pustimo mrtvi ozbiljni Zdravko. Na pristaništu u Splitu ti si žela kitu,
ali su tek na Draču počeli da smaču i slaču. Konačno si na Hvaru izva prvo karu, a kad si stigla do Krka, znala si kako se trka. Tragedija na Visu, vojnik te Hristos za sisu, veliki triumf na Mljetu, zadovoljavci četu. Svi su gosti na tresu, gazdili po tvom mesu, davala si i ovima što žive na Brionima. Konačno si na Pagu počela da gubiš snagu, jer su te našli na Rabu razjebanu i slabu. Rezen ide sve od Kopra pa do Stona, Belo more od Kurtona, od Rovinja do Lošinja i Lučinja, tebe jaše neka svinja. Ali da ne pomislite da pišem samo neozbiljne pesme, pročitat ću vam jednu ozbiljnu. Živim u vreme odavno, htio bi da je odvratno, zlo je počelo odavno, sve mi je postalo odvratno. Ljudi bez osmeha znam da svu prinu kako da izvrđu zlu sudbinu. Oni što misle da su odabrani, što laži uvijaju oblande, oni svi bojama opravdani drže u rukama daljinske komande. Žuri na sastavljen zakazani, ponavljam, svi su bojama namazani, znaju da jednim pokretom prsta može da rastave ljudska vrsta. Nov protokol pišu sironski mudraci. Među njima ima krunisani glava, planetu u šast imaju ludaci, veliki majstori, krda ludih krava. Zastaju se tajno, zaštićeni silom, kervenima, bagrom, s oružjem do zuba, razmenjuje mišljenje debilca debilom, s jatom lešinara priča smrtjebuba. Mala je planeta, ljudska vrsta brojna, prevelik je višak, siroti se množe, mora da se digne neka nova vojna, kog sad istrebiti odlučuju lože. Svejedno, Srbija, Afganistan, Libija, moćni hoće mrtvo, neće ništa živo, svejedno Tora, Kuran i Biblija, to su izmišljotine i bezvredno štivo. I neću da vas ostavimo tako lošem raspoloženju, otpelušit ću nešto što će biti na novom CD-u. Riblje čorbe, to je jedna crnogorska narodna pesma. Ide ovako. Velika je to planina, taj se lanac zove Andi, zove se Andi. Pun je plantaža kokaina i sedišta narkobandi, svih narkobandi. A tržišta je svetskog bio car, Slaven Pablo Escobar, za boru stvar. Od sada više nema ništa, ni života, ni tržišta, ni vetar. A pisao sam ja kartelu, da mi daju bar parcelu. Od kog je tu na malo njivi, sasvim pristojno se živi. Dobar prinos, krupan iznos, dobra berba, lelek serba. A ja sam dobar, ja sam fin, ne koristim kokain, jer ja sam fin, pa ne, ja nisam narkobos, ne smrčem, jer čuvam nos, ja čuvam nos. Evo Morales Jugo Chavez, s Amerikom neće savez, nikakav savez, jer ko je lud da pusti stoku, kao ništi biku goku, tu biku goku. A pisao sam ja kartelu, da mi daju bar parcelu. Od kog je truna malo njivi, sasvim pristojno se živi. Dobar prinos, krupan iznos, dobra berba, lelek serbak. Molila bih sada gospodina Milivoja Jozića da dođe do mene, da preuzme mikrofon. Izvolite. A nakon njega